Ne sviđa mi se, ja to otvoreno pričam odmah. Mene ne sviđuje ovde da ulaze ljudi sa partijski obeleženi. Znate zbog čega? Ne može on mene zastupa interese Srba. Kad se on izjašnjava ovde, mene to malo pre uvredilo da on Srbija završena za mene. Kakva da je ta Srbija, ona je moja i ona je naša. A to se njega tiče. Ne, ali takvi nama... Ali on je to sad rekao, prosto. Samo da kažem. Ja poznajem ove mlađe ljude. Samo da vam kažem. Ja poznajem ovih sina, neki put na ljudi si kaže, ti si tada poludio, što ćeš tamo? Posle kad ide, kak treba, kaže, tata u pravu si. Znači, ti mlađim ljudima po neki put mi morao da... Ali takvi ljudi nas predstavljaju ovde. Ne sazrećeo. Na takvi ljudi nas predstavljaju ovde i oni su